ćete ovdje, evo, da ih, stvarno ne mogu smisliti drugo pitanje. Znam, sad ću pisati. Da li misliš da kad ovako prilaziš Janjušu svakodnevno, kad ga grliš, ljubiš, mažeš ga u krevetu ispod pokrivača? Mažem. Mažeš ga kremom. Šta znači mažeš? Mažeš ga kremom. Ja sam vidio da ga mažeš kremom. To sam ma, a, mislim se dobro. Neko sam mažeš. Dobro. E, znači, da li misliš kad tako mu prilaziš, kad ga grliš konstantno, kad si stalno tu s njim, kad jedete zajedno, pijete zajedno i sve, da li misliš da njemu praviš na neki način problem i da li misliš da ovaj, je u redu to što ti radiš? Pošto mislim da bi Janjuš, mislim, možda ja grešim, ali mislim da bi Janjuš ti rado ovaj, se sklonio od tebe, ali ne zna kako to ti kaže i ne zna šta. Možda ne bi, možda njemu to prija, ne kažem. Ali pitan tebe, da li ti misliš da je to okej, okay, znaš da je on oženjen, da ima dete i sve, da li ti misliš da je okej, okay, tako? I da li bi ti, da ti gledaš svog supruga kako mu se neko tako blej sa njim po ceo dan, da li bi ti bila ljubomorna i da li bi tebi to bilo okej, okay, isto? Dobre, ako to bilo reality, sve život posto ovoga postoji. Znači. Napolju su teme otvorene i priča napolju postoje. Tako dobro, tako. Dobro, okej. Okay. Ja. Okej, okay, hvala na pitanje. Pa, što da ti kažem, mislim da je to sasvim normalno i da ću se družiti tako i dalje. Ne mislim ništa da radimo mi loše, ni ja, ni on. To što ležimo po cijel dan, to je jedina osoba koja mi prija ovdje u kući, koja stvarno mogu da pričam sa njom i da blejim. Što tiče da bi meni smetalo, ne znam, nisam udata, ne znam kako bih razmišljala kad bila udata, to stvarno ne znam. A što se tiče njega, naravno da mu ne smeta, jer sam i ne mazimo se ispod pokrivača. Ja zakon mažete. Mažemo, i da, i tebe sam mazala kad si imao problem, tako da i on ima problem, zamolio me da mazam. Kad je, mišu nema problem, jer je Milica spavala. To je tada bilo, a što se tiče... Janjuš, jel ti smetaš se mi družimo? Ne, eto. Dobro, imam ja posle pitanje za njega. Eto, toliko.